Ja očekujem da mehanizacija bude i da počnu radovi na sportskoj hali 21. ili 22. Tako da nadamo se da će jedan od ova dva datuma, bit ćete svakako obavešteni, da ćete prisustvovati, ajde kažemo, još jednoj istorijskoj stvari, završetak inđijske čuvene sportske hale. Sredstva su kompletno obezbeđena i ja u ponedeljak potpisujem ugovor sa direktorom Uprave za kapitalna ulaganja u pokrajinskoj skupštini, tako da što se nas tiče, mi ćemo 22. već biti uveliko spremni da uvedemo izvođača u posao.